kada je on otkrio da ulazi na Farmu 8, apsolutno javnost je bila mnogo srećna. Kristijan Golubović gostovao je u Novom jutru kod Jovane Jeremić, pa tako i progovorio o mnogim stvarima, ali i također je i rekao ovo: "Znaš šta će biti kada ja uđem u Farmu 8 u septembru?" Jovana kaže da apsolutno nema pojma ko ulazi, da Željko od nje to sve taji, jer ona bi sigurno i rekla: "Namjerno neće da mi pričaju ništa, znaju da ću reći." A Kristijan kaže: "Sada sa Elita i Farma interakcije će imati. Ako ste loši u Eliti, dolazite kod Kristijana na Farmu. Nema nadogradnji kose, trepavica, nego ašov i lopata. Pa tamo rljaj da imamo što da jedemo. Ako nemamo što da jedemo, onda krči crijeva." E pa, djevojčice, navikla si na šampanjac, posle parejme da se vukljaš po eliti i pričaš španske serije. E, ovde je zemljoradnja, govorio Kristijan Golubović, i otkrio će biti jako, jako strog i da ti ljudi koji budu loši u eliti imaće priliku da i te kako se narade na Farmi 8 i da jednostavno vidje da nije život samo elita i šampanjac i ne znam ti nije šta, već i rad, trud. Pa šta će biti, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da ispratimo. Kristijan je zaista je poznat po tome da je zaista vođa, što bi se reklo. I ukoliko neko i dođe iz elite kod njega na Farmu, sigurno, ali sigurno, debelo će da se i naradi.